Swamiri! Up! Ajde, ajde, mali, dođite vama, dođite da vas upoznam sa novim gazdama. Pomaže Bog za prokom. Bog pomogao. Evo, predajem ti, hvala ti, štafetu. U lepom stanju si dodao. Slušaj, imaš dve dobre, koze i dva jarca. Dobro, šta? Ja, koze su sjarene. Dobro. Pomalo im uzite. Dobro. I mora da se prekine muža. Jarci su radili svoje. Kad? Pa, ocenite vi to sami. Pomoz Bog! Bog, jeste dobro? Poštovanje. Evo vam, životinje sam vam prve doveo. Vodite računa da ne ide, ne izađu. Pa ima dva jarca i dve koze, zlato. Dve su bime, daj, molim te da je pipnem za bime. Vidimo se, prijatno. Znate šta trebate, znate kako se to hrani. Nije, ovo je jara. Ovo je jara, da ga pijete. Zato bi morali pašiti, jer krmu nemamo za njih. Dobit ćete u toku dana. Dobit ćete u toku dana. Ne, ne, vi morate se snađete sami. A vidim da ne zima. Vidimo se, pozdravljam vas, prijatno. Prijatno, Broku, hvala. Kako ide kiza? Hvala. Ja sam Bosni, Bosni! Stigle su nam VIP koze. Pa dolazi na vitamin D. Da, da, upravo su stigle koze. Da, dobili smo nove prijatelje, ove nove farmere. Imat ćemo zanimaciju. Radio se stvarno kozom. Evo, ispleo sam jedan konopčić. Ovo da malo vežemo da pasu i tako. Mislim da su dve koze i dva jare, tako sam dobro rekla. Evo, ja sam našao ovo mogu ljubimca. To je Šompen, a inače trenutno će igrati ulogu sina od mene i Kaći. Znači da neće biti dosadno. Idemo krupnije. Idemo, idi razveži onu. Idi razveži. Renato, ti si zna, kažem da znaš u troje. Znači, mani dobro se jelo. Dođi. A mi zbuška treba navikavati na miris koza. Hoćete evo da vam pomogne neko da ga vežemo? Pa što se mene tiče, ja volim koze i nekada sam čak i muzla, pa ću pokušati normalno i ovih dana to da radim. Ja sam imao prilike da muzem, ali obnovit ću to, bilo je to davno. Pa ne, probat ću, pokušat ću, pa vidjet ću kako mi bude išlo. Nisam imala prilike da muzem kozu, ali imam želju da naučim. Nadam se da će naučiti, volala bi da naučim, baš mi je čak i izazov, moram priznati. Nećemo imati kafu sa mlekom i dalje, zato što nemamo krave, jer kozije mleko nije dobro za kafu. Pa ne volim kozije mleko, probala sam ga, ne sviđa mi se. Nisam imao priliku da muzem koze. Čekaj malo, šta ti je? Ne slušaj još. Ovako vidiš. Evo te. Pa dobro nam došli. I kako imena? Ko je Krsti? Ja sam Selmi. Dala ime. Dobro, to je Selma. Ovo je Kaća. Kako će? Ja sam Bane. Ovo je Kaća. Gazda. Gazda. Evo ga Bane. Ne. Nema naše imena. Nećemo naša. Poznati glumaca. Ovo će biti Rambo. Bravo, majstore. Ovo je Rambo. Ne, De Niro. De Niro. You talking to me? A da znaš da ima taj pogled? De Niro. De Niro. Takav pogled je isti Lucifer. Pomalo smo učestvovali u izabiranju imena za kozice i za jarce. Da, dali smo im jedan, se zove Sean. De Niro. Imamo i Lady Gaga. Madonna i Rihanna. Dali smo im VIP imena, inače. Pošto smo mi kao VIP-ovci, šatr. Vi zlate što se ulagujemo. De Niro. Misli, dobit će mleka večeras. E, neće. Oće. A Madonna je najumeljiv. Mi smo se tu obradovali, za druge ćemo videti. Samo se iskreno nadam da ćemo sve znati oko njih, da uradimo što treba da se uradi. Kako ih negovati, kako ih hraniti. Očekujem da gazda Zeka oko njih zaista sve zna i da ćemo biti na visini zadatka. Pa mislim da ćemo se svi angažovati oko toga. Vidim da je svima zanimljivo. Gazda Mila najviše ima iskustva što se tiče toga, da je upućen u sve to, tako da mislim da će on tu predvoditi posao i pokazivati nama ženama šta treba i kako. Slušajte, samo da vam objasnim. Ajde. Ako koza, vidi ovo. Slušaj. Tina, ako koza pase, ako se sunča, isto kao i krava, u mleku će biti D vitamina.
i obaška će biti, jel, naravno, i lekovito za pluća. Ako ne pase i ako se ne sunča, nema D vitamina. Pa znam. Onda ne ćemo... Vidjet ćemo polako, kako kaže ga za prokali, napravit ćemo red danas za mužu. I uvek će jedan koji zna da muze i jedna koja ne zna da muze. Ili obrnuto, jedna ako zna da muze, jedan koji ne zna, u štalu na mužu. Ja ću vam pokazati iz početka, uvek se mlakom vodom opere vime. I vezimat ćemo je uveče za jasle da bi ujutru bile tu da nam ne beže i tako da.